prosto posle 18 godina za ne poverovati, ali na ulici smo se sreli. E sad ćemo da je vežemo u končić, da je ne ureknu. A moj dečko mi je rekao da ne moram baš da hvatam Biedermajer i da budem u prvim redovima. Naravno da sam bila i da ga nisam poslušala. Svadba iz mog kraja, četvrtkom u 22 na prvom.